Gospodine Đošev, ekipa koju ste uveli u prvu ligu, odnosno omladinsku ligu, ponovo će, tako kažem, biti pod vašom komandom posle sinoćne odluke rukovodstva kluba, što u ovom trenutku nije stvar o kojoj želim da govorim. Ono što je za mene značajno, to je da ste vi nastavili da radite i da pred sobom imate derbi, odnosno dolazi Partizan. Evo, samo što nije pao mrak, vi još uvek radite, pa ću vas pitati da li je ekipa spremna, jesmo spremni, da tako kažem, za velika dela. Upravo ono, zaobići ćemo ove vanfudbalske teme, okrenemo se u utakmici protiv Partizana. Vi sami znate da je Partizan jedan od najjačih kolektiva u državi, njihova omladinska škola možda je među najjačim u Evropi. Mi se spremamo danas, sutra i mislim da ćemo pružiti dobru partiju i napraviti dobar rezultat da potvrdimo ovo što smo do sada uradili. Interesovanje u gradu je veliko. Igraće se na glavnom terenu. Pretpostavljamo da će biti ponovo veliki broj gledalaca kao protiv Crvene zvezde. Jesu vaši fudbaleri sada psihološki spremniji nego protiv Zvezde? Upravo tako, mi radimo čitave nedelje na tom planu, a i sutra dodatno ćemo, pošto posle ovih situacija koje su se desile, moramo ekipu da podignemo i da utakmicu spremamo i fizički i psihološki na visokom nivou. Dobro, stvari igrača da igraju utakmice, a ostale stvar politike kluba i u to se neće mešati. Kako je trenutno situacija, zdravstveni bilten, da li svi mogu da igraju? Pa mi ne možemo da računamo zbog povrede Kuštrumića u prvom timu, ne možemo da računamo na standard našeg igrača Petrova, tako da su ta dva igrača van naše kontrole, ostatak ekipe je spreman i od tih igrača sastavit će najbolji sastav. Dakle, momci su spremni? Spremni, željni očekuju ko ne želi da igra protiv Partizana, pogotovo pred našim navijačima. Upravo tako, neka se sreću. Hvala.